Ja kad sam dolazio, da toga ću da kažem da u stvari vaša deviza je ono što ste juče meni rekli. Evropsku uniju, dakle euro. Da sve što radite je za Piroćance, izlazite njima u susret, njihovim primedbama, pitanjima i tako dalje. Tako da, juče sam video da su vaši radili onu stazu koju su mnogi pomenuli. Danas je trebalo da uradite i onaj deo gde je drvored, odnosno gde je granje, da to očišćam. Da, ja stvarno najiskrenije mislim da Komunalac upravo postoji da bi, eto, radio nešto u interesu grada i građana. Nisam sad u nekoj politici pa da to bude, eto, da, politički ovako i onako. Niste ni u izbornoj kampanji za direktora. Da, niti je kampanja za direktora, dakle, stvarno iz svoje glave i svog srca kažem i kako stvarno mislim, Komunalac je tu da radi puno toga u interesu grada i građana, zato postoji. Imamo jedan dodatni problem o kome smo pričali bezbroj puta, evo pomenut ćemo opet, manjak radne snage od nekog broja 193, sada smo 159. Ja bih želeo da radimo još duplo više nego što sada radimo. Ima još puno lokacija. Makar da imate broj radnika koliko je posti sanatizacije. Tako je, to je taj faktor koji nas remeti. Mi radimo, pre svega, moramo raditi ono što nam je zadato kroz program, što su svoji odbornici, što je izglasano, što na kraju lokalna samouprava i plaća. Ja bih želeo da bude to duplo u odnosu na ono što se radi. Puno toga nije sagledano kroz program i iz razloga financija, dakle, lokalna samouprava nema možda dovoljno para da sve to plati, ali mi radimo puno puta i ono što nije u programu, dakle, faktički radite za narod. Pomažemo i mesnim zajednicama, i crkvama, i sportskim organizacijama, i selima, i školama, vidim školama najviše. Dakle. Da, vaši su ono, tako da, za vikend kažem, radili nije, u školi Duša Radovića. Nije Radović. Toliko bitno da toga ima u programu ili ne, platit će se puno ili malo ili ni malo. Najveći nam je problem nedostatak radne snage. A obaveze, kažem, koje imamo po programu, mi to moramo prioritetno raditi, tako da puno puta nemamo vremena, nemamo prostora, nemamo radnu snagu da odgovorimo tim zahtjevima u tom trenutku, gde se da prođe desetak dana, pa mi odradimo to što su ljudi tražili. Tako da, eto, ja ne sporim da hoćemo mi to da im pomognemo i da radimo, ali od njih tražim malo razumevanja, jer nas stvarno ima malo. 10 je komunalnih delatnosti, nemoj da zaboravimo tu činjenicu. Tako da nam treba malo vremena da, eto, ljudi mogu da stignu do rade, a nije problem, mi, eto, želimo. Dalje to mišljenje i mojih radnika, ne znam. Ali ljudi vredno rade. Mislim da, ja sam malo prepomenuo, previše posla i da im neki dodatni baš nije potreban, ali šta da se radi, mi smo tu da radimo. Niste me čuli malo pre, u petak i u nedelju, ja sam tamo komšija, vaši su radili na skidanju onih betonskih ploča u školi Dušan Radović. Da, to smo završili, tako je. Da. Završili smo i tu smo imali problem sa maturom, pa prepodne nije moglo da se radi, da ne bi ometali proces. Ali su u nedelju došli da radi. Pa smo zbog toga radili nedelju i radili smo ponedeljak posle podne kad nije bilo deci, kad nije bilo mature. Tako da smo to završili, imamo još sutra nešto da završimo. Mi smo prvi, da kažem, u tom lancu, sređivanje, uklanjanje starih stabala, nekog betona i svega onoga. Posle toga dolaze ostale firme koje će završavati taj projekat do kraja, radi se o 25 miliona dinara i tako dalje. Dakle, mi smo već, da kažem, naš deo posla završili. Sad kad sam dolazio, video sam vaše radnike, peru trg. Da, trgovi se peru redovno. Se peru redovno i lepi su, toga su i čisti. Mi imamo zadato kroz program i košenje i sređivanje svih ovih zelenih površina. To radimo intenzivno već ovih meseci po dva, dakle, u tom periodu to je najveći posao koji imamo, pored sadnje, ono, dendromaterijala, cveća, ulepšavanje, tako dalje. U maju mesecu smo imali puno zalivanja, jun je malo drugačije, evo, prođe neki dan pa padne kiša, tako da smo tu sad malo slobodni, imamo malo više vremena i radimo intenzivno na tom košenju. Ovo prema bolnici su... Posili smo kej, sada ovaj deo gazele velikog golemog mosta. Vi kosite, da? Da.
šta je bilo sa onom tužbom vodoprivrede, odnosno Južne Morave za ono... Ja mislim da su oni sa tim zastali. Hoćete da radite to, da rasplanirate ono... U najboljoj nameri da se nešto sredi, da izgleda... Oni ne daju vama da nam bude lepo. Bar prema informacijama koje ja imam, mislim da su oni sa tim zastali. Čini mi se da je potrebno da budu obavešteni šta će se u stvari sve raditi, kako će to izgledati. Hoćete krenuti da radite tamo? Taj deo razgovor i dogovora vodi lokalna samouprava. Tako da mislim da će biti sve u redu i mi ćemo u nekom trenutku vidjet ćemo kad krenuti da na tome radimo. Znači ova prema bolnici je već i sad? To smo završili. Imali smo jutro skvar na toj mašini na onom tarupu. Tako da će neki dan ona biti u kvaru. Da stignu delovi, da... Isečeno ono granje ili nije još? To je sve nešto ispred stenika i tako dalje. Tako da ćemo imati mali zastoj oko košenja tih bankina. Inače smo jutro skrenuli gornji put, tako da zovu za Gnjilan. I tu smo imali taj kvar, tako da malo zastajemo.